Dobroveče i dobrodošli u još jedno estradanje na kanalu Informer televizije i najbolji je trenutak da ponovim da ste upravo videli najbolju špicu jedne show biznis emisije koja je ikada osmišljena i snimljena, a večeras prvi put jedno grupno estradanje, da ne kažem nešto drugo, mada bih mogao i da ga nazovem slučajni partneri po jednoj emisiji koju pamtimo mi slonovi, koja se nekada davno emitovala na trećem kanalu Radio televizije Srbije, ali to je samo kao jedan mali podsjetnik. Večeras u studiju tri gosta, dve gošće, jedan gost, koji su svi između sebe povezani na jedan jako lep način, a svi su estradali zajedno sa mnom. Prvo ćemo da predstavimo dame, Zorana Pavić, Tijana Dapčević i Dejan Milićević. Da, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, mili, i dobrodošli u stradanje. U estradanje. Bez E. Ove večeri bez S. Bez S. Ali može ono kao u jadranskim susretima. Stipe, sime, štipe. Osoba A. Predstavite. Osoba A, predstavite se. Osoba B, predstavite se. Osoba C, predstavite se. A slučajni partner je bila i serija, ako se sećaš, sa Bruceom Willisom i... Nije Jessica Lange, već Sibyl Shepherd. Jeste, i kasnije jedan poluhit Seke Aleksić, isto slučajni partneri, ali nije bio toliko popularan da bi ga nazvao hitom, nego poluhit. U svakom slučaju, hvala ti što si nas pozvao. Hvala vama što sam uspeo da vas skupim u istom terminu. I sad ovako kad vas pogledam zajedno... Kud vas pozvao? Ne, super ste, svi ste tu estetski, imate naočare, svi ste tu u istoj ravni, dobro se poznajete, je li tako, pretpostavljam, volite se, je se volite? Pa recimo. Recimo da se volite. Možda se i poznajemo, volimo se onako, a to što si nas pustio, što si nas zvao, verovatno nije imao niko drugi da dođe, pa eto... Grešiš, ali možda je ono bolje da sam gas pustio u studiju nego vas troje. Ide gas. Da bi rekli mladi, ide gas. Znali smo se izviđenja. Dobar dan i doviđenja. Da. Malo sam. Kome je posvećen taj natpis na tvojoj duksu? Ne znam o čemu ti pričaš. Ja mislim da za pismene piše. Šarenu majicu, lepu, finu. Što bi moja majka rekla, gledam ovako, pijemo mi kafu, ona kaže, sačuvaj Bože. Sačuvaj Bože. Nije ženi bilo dobro kada je pročitala. Malo je falilo da istu majicu. Imaš li ti mere i ukusa makar s majkom kad piješ kafu? I šta si odgovorio? Pa posramio sam se. Jel jesi? Ogrebo sam tada tu majicu. Jedino kad je Sunčica u pitanju, njegova majka, on zna da bude ono kao, da se postidi. Yes. Ono što vas povezuje na samom početku, fenomenološki, pošto ja volim da sve bude... To je atletika. To je, dobro, pod jedan eklektika, a pod dva, jako duge karijere i ljudi koji traju. Jeste saglasni sa mnom? Potpuno sam saglasni s vama. Kako se dolazi do tog statusa? Tako što... Ako recimo imamo u vidu da njih dvoje preko 30 godina su aktivni članovi show biznis scene, a ti evo, od kako si se pojavila na našem tržištu, punih 23. Skoro 4. Skoro 4, da, jer nisam računao ni godinu dana. Da. Pripreme. Godinu dana pripreme kad sam upoznala Dejana u Skoplju. On je kriv, inače, što sam ja došla u ovu zemlju. Zaista? Ovaj čovek ovdje. Jesi, kriv sam. Jer se bukvalno penjao na glavu od trenutka kada me upoznao, a na ulici smo se upoznali. To je hollywoodska priča. Da, u Skoplju, na centru Skoplja. I od samog starta, on je meni prišao i rekao, ja tebe moram da slikam, a ja kao sa fakulteta, kao... Sa čelom ide... Sa čelom, da. Osi ti, dečko. Ne, ja moram tebe da slikam. Voz dis, to bi rekla, najveća zvezda u Srbiji i Balkanu sveta. Zatim smo otišli na kafu i sve ostalo istorije. I sve ostalo istorije? O, da. U tvom slučaju? Pa vidi, dolazimo do toga da se ništa slučajno ne događa. Nikada ništa slučajno nije. Što se tiče ovo dvoje mladih ljudi, mislim, s obzirom da smo generacija,
Što se tiče Dekija, povezuje me jedno 3 miliona spotova koje smo uradili zajedno, pregršt anegdota, događaja koji su za pamćenje. Definitivno, pritom smo oboje blizanci u horoskopu. Ovde je jedna vodolija, ali te tako? energije kad se udruže, to je ludilo mozga. Što se tiče Zeznuo se ko na sastavi. To ti kažem, to je taj vazduh koji mi dajemo ljudima da oni dišu i uzdišu i tako. Pa ima tu istina. Jeste, da. A što se Tijanot tiče, mi smo se, kada je stigla u Beograd, mislim, u svakom smislu stigla u Beograd, upoznala smo se u jednoj emisiji, odmah smo se prepoznale. Odmah smo kliknule. Završile smo u jednom kafiću. Kasnije u kafani. I već za nedelju dana snimili duet, to je taj splet makedonsko-srpskih pesama. Prepoznala smo se onako na frf. Odjednom. Odjednom, da. Drago mi je što vas ovaj čovek ovde povezuje i na taj način, pa da pogledamo jednu anketu gde smo pitali poznate šta vam prvo padne na pamet kada čujete ime i prezime Dejan Milićević. A hoćemo to vidjeti? Sad kažu ništa. Da, sad gledamo to. Pa ništa. Poslušaj. Kažemo Dejan Milićević, koja ti je prva asocijacija na njega? Deki Milićević, pa ja sam trebala jedan spot da radim sa njim, međutim, na kraju nisam ni snimila tu pesmu za koju on treba da radi spot i sve u svemu, ajde da ne davim s time, profesionalac u svom poslu, ono što je on zabeležio, mislim ono što on može da uhvati i to njegovo oko da vidi tamo ono nešto što je jako bitno za televiziju, to može samo on i svaka mu čast i tako da ja dočekam da sarađujem sa njim, ali mogu da napomenem da mi je ostalo u sećanju njegovi raniji radovi koje je radio recimo za spotove Ane Bekute, to je za pesme Ane Bekute, Cece, to su vanvremenski spotovi koji danas ja sednem, kliknem, odslušam i pesmu i pogledam lepo spot, imam bre šta da vidim. Na njega, on je tako jedan predivan čovek, ja ga poznajem privatno, tako jedna predivna energija, jedan veliki umetnik. Ja ne znam, eto da kažemo, eto te 3 stvari. Dobri spotovi. On je veliki umetnik, imala sam priliku da sarađujem sa njim. Profesionalan, kreativan, uvek isti, ne menja se i po meni to je ličnost koja može samo da napreduje. Prosto rođen je kao umetnik. Volela bih i radila sam sa njim pre mnogo godina, ali volela bih da opet imamo tu priliku da sarađujemo. Da li je to možda neki spot ili fotografije, vidjet ćemo. Kad se kaže Dejan Milićević, koja je prva asocijacija na njega? Prva asocijacija su divni spotovi, styling, pravljenje čudesa od žena i tako dalje. Meni je Deki Milićević radio jednu seriju fotografija koju sam nastavila na knjige, ja to imam i to je zaista predivno nešto. I moram vam reći da je meni Dejan Milićević rekao jedan neuobičajen savet koji se ne odnosi na sve žene, ali rekao je meni, tebi sve što imaš od nakita stavi. Kaže, nema veze, ništa na tebi nije više od nakita. Prva asocijacija na Dejana Milićevića je sve, kompletno. Čovek koji je prvi sve pokrenuo, čovek koji je prvi predstavio prelepu i najlepšu ženu u svim spotovima, na fotografijama, pa ne znam, mislim da će proći mnogo godina, što je Marina Tucaković pokojna bila u muzici, to je Dejan Milićević za fotografiju, spotove, videoprodukciju, za sve. Charlize. I evo nas. Kako, jel su u pravu sa javne scene? Šta nije u redu? Sve je u redu. Sve je u redu. Umetnik prvi sve pokrenuo. Jeste. To već svi sve znamo. To već znam. Ajde malo ove mlade i perspektivne umetnice da... Da kažu, koje su vaše asocijacije prve na Dejana Milićevića? Pa prva asocijacija je da je prvenstveno divan jedan čovek. Sad dosta smo se šalili, ajde budemo malo ozbiljni. Jedan prvenstveno lepo vaspitan gospodin. Jeste. Da. Zatim dobar čovek, divan drug,
uvek, što se tiče njegovog posla, ja volim da kažem, sad ćete staviti bip ovde, od govneta uvek napravi pitu. Bip! Znači, bukvalno je, kad je u procesu, on je do te mere usredsređen da ga apsolutno ništa drugo ne može poljuljati. Voli svoj posao i to se vidi već godinama unazad, jedinstven u svom poslu. Znači, opet se vraćam na ono prvo bip, od raznih nekih ljudi koji se bave ovim poslom u show biznisu je uspeo da napravi mega giga Sega Mega Drive ribe. Ja se sećam mog prvog spota koji smo snimali, to je naš zajednički duet Modern Ritam, gde sam ja izgledala kao nikad do tada, bukvalno. Kao Brigitte Nielsen, da. Da, bukvalno. Pa i kao Amanda Lear u jednom trenutku, pa i kao, mislim, svi su bili u Makedoniji tada. To je bilo po onoj pisti, je li tako, kada hodaš? Da, u Skrcu smo snimali taj spot. Sećam se da su u Makedoniji svi bili wow, kao. I taj spot da pustiš i sada... Ne bi se postidela. Ne bi se postideo jer je jedinstven. U svakom smislu je jedinstven. I svaki njegov spot od tada i pre toga, a i posle toga je jedinstven. Po mojoj statistici i po mom brojanju, rekorderka sa spotovima koji su potpisani imenom i prezimenom Dejana Milićevića je Zorana Pavić. Imate preko 30 spotova, ja mislim, koje ste uradili zajedno. A ono što je interesantno, prekinula sam te, ali ću ja zaboraviti, ipak sam, evo, tinejdžerka bila pre jedno 5 godina, on je zaista umetnik i čovek koji je pomerio granice, jer dan danas su to spotovi o kojima se priča. Sve toliko godina. Ja da ispričam jednu anegdotu. Kada smo radili spot, a mnogo toga, radili smo i na moru i popločavali bazen gde sam ja bila sirena i tako dalje, ima tu anegdota pregršt, ali kada smo radili spot, sanjam te još, gde sam ja bila prerušena u baku, u pitanju je zaista šminka, ne maska, nego šminka koja je trajala nekoliko sati, pozorišna šminkerka je to radila. Ja kad sam se pogledala u ogledalo, prvo što sam rekla, hoće li se ovo ikad skinuti? Jer sam imala utisak pred sahranu. Otprilike tako izgledam. Hoću da kažem da tad se pojavila anegdota kada mi je drug rekao, Bože, dragi Zorana, od svih žena deki pravi kraljice, od baka, devojčice, a tebe napravi na baku. Znači, eto tako da sam bila u njegovom spotu i baka, definitivno je on pomerio granice i ja, kada bi pričala sve anegdote koje smo imali, bilo je to stvarno toliko toga, mislim, mogli bi knjigu da napišemo i ona bi bila zanimljiva, držala bi pažnju. Da li su dame koje su ovde, da li su te slušale? Naravno da su me slušale i pošto previše smo krenuli kao ja, on je divan, on je taj želje, znači sad bi ja volao da kažem nešto o njih dve. Znači prvo da im neizmerna blagodarnost do Tijana i zahvalnost Zorani za pružano poverenje i sad da ne bude ti mene Serdar i ja tebi Vojvodo. Obeležili su fantastičan deo moje karijere, zajedno smo uradili toliko toga, zadali domaće zadatke koje gledamo ovi klinci sada danas što rade i pesme i spotove, uzimaju te fragmente naših nekih spotova, rešavaju ih na neki njima danas dostupan način. Kao što smo se mi nekada snalazili u svome štapa i kanapa, kada nije bilo face-appa, kad nije bilo filtera, photoshopa i svega, mi smo to radili kako smo znali i umeli. I vidim da se oni danas trude da reinkarniraju neke stvari koje smo mi odavno već uradili i snimili. Što mi je drago, da to nije valjalo, da to nije ostavilo pečata, to se ne bi ni radilo. Milion spotova urađenih sa Zoranom, divno drugarstvo, divno prijateljstvo koje traje evo i dan danas, a pošto me jedinog nisi pitao šta mislim o tom vanserijskom trajanju ovog strašnog suda, ja ću ti sada reći, univerzum je prepoznao dobre ljude, podario im dugovečnost, jednostavno mi smo Dorian Grayovi show biznisa, trajamo već 30 godina, trajećemo
još 30 godina, nećete nas se tek tako lako rešiti. I potpuno je normalno da univerzum nas nagradi da ovako dobro izgledamo sa ovoliko miliona godina i da ovoliko dugo trajemo, zato što smo stvarno u svom nekom bejzu, u svojoj nekoj osnovi, u temelju, smo na tim dobrim temeljima rasli, vrlo smo dobro vaspitani i znamo da poštujemo kako i starije, tako i mlađe. Dok ovi mlađi ne znaju da poštuju vas starije. Non stop budu taj telefon i misle da su uz Google najjači na svetu. Pravimo jako malu pauzu da nam se priključi i obrati naš Zole, koji ovde nama diže atmosferu i svirka, što bi se reklo. I sad ćemo da vidimo šta si nam spremio kao prvu numeru. Pa kao prvu numeru jednog Željka Joksimovića. Ajde da čujemo tog Željka Joksimovića, pa se vraćamo razgovoru. Odavno ne idem za životom, za ljubav lenj sam o tom potom, jer znam tu negde postojiš ti. Još svojom vodiš me lepotom, za ljubav lenj sam o tom potom, jer znam zauvek blizu si. I sve je kao pre, još si moj anđeo, u srcu devojka sa polja zelenih koju sam voleo. I vraća mi se sve, daleki mali grad, i moja devojka sa polja zelenih, što ne znam gde je sad, što ne znam gde je sad. Lepo, divno. Divna boja glasa. Znaš šta, često pričamo kada si ti došao tu na scenu pre 30... 1389. Dobro, pre 1300. godine, Kosovski boj. Dobro, kada si sređivao caricu Milicu za kaver magazina. Da. Kažemo, uveo si to da se pevačice osjećaju kao kraljice. Prvi put je neku pevačicu mogao jedan da češlja, drugi da šminka, treći da oblači. To je ovde sve bilo ono kao wow. One su to obožavale. Znamo ko ti je prvi dao poverenje i sve to, ali malo se priča o tome koliko si zapravo ti iskinuo pevačice. Mnoge pevačice su pred tobom, odnosno u tvojim ostvarenjima i pred tobom bile gole. Ovde je jedna od njih. Ovde su obe. Ovde su obe. Samo malo. Da kažemo istinu sada. Čekaj, ali samo da ja nešto kažem, da citiram damu, koja, sećamo se tog kavera kada si reklamirala jedne patike usput koje su se pojavile na tržištu i ti si na tom kaveru i kad se taj CD onako otvori, ti onako si sve duža i duža u svojoj punoj grandioznosti, što bi rekao Karamela u školi za pevačice, stojim u svojoj punoj grandioznosti i na tebi samo patike. Tada si izjavila da je on jedini muškarac pred kim ti možeš da se skineš, mislim, u te svrhe. Kasnije imamo i te marionete gde si opet gola, gde je i Boško go, pa svašta nešto radite. Pa još jedan spot gde sam potpuno gola. Pa jedan u onom čaršafu, ili tako, kada isto. A takođe gospođica ovde koja je isto bila vrlo, vrlo oskudno odevena. Ne, samo oskudno. Ja sam u klaviru, to je spot sa grupom DAK, tačnije Dačom. Da, kad se kupaš u klaviru. Ja sam gola u klaviru. Da, i ovako mi je, to se zove puno poverenje, što će i Tić da se slože. On je rekao, ti ćeš biti gola u klaviru, dobro. Dobro, to tako. Problem je bio samo što sam u klaviru, je li tako? A ne što sam gola. Kao šta ću gola u klaviru, ali pošto sam gola, to je okej. Da razrešimo tu jednu veliku misteriju. Videle žene ovog nesrećnika koji želi da skida pevačice, pa ko što veli, ajde da mu učinimo, lepe smo, zgodne smo, što da nam učinimo, vidim slučaj i ko što veli, pa da se skinemo pred ovim dečkom. Fino nekako deluje, no harm. Dobre porodice. Dobre porodice i moram stvarno da dodam priznanje. To se desilo toliko dobro i toliko sa stilom i toliko je to ostavilo pečata. Da, sve tvoje golotinje su ostavile pečat. Da. I njihove, mislim, u isto vreme. I nisu vulgarne, da se razumemo. Nisu, nije. Ove sa patikama. Ovaj moment sa patikama gde
gde smo insistirali na tome da taj brend bude u prvom planu i Dejan je rekao, pa jedino da bude u prvom planu, sestro, da te skinemo golu. Jer ne mogu da stavim patiku na glavu. Nikakav problem. Biću gola. Dobro je to izgledalo, stvarno. Da. Jako dobro. Eto rešenja. Pa je to bilo svaki bilbord mogući i u Makedoniji, u Srbiji, u Bosni i Hercegovini. Pa se sećam da su stavili jedan bilbord ulazak u kraj mog oca. Gde je bio u fazonu, berate, ali moram svaki dan da gledam. Ovo rekao, tata, to će samo mesec dana. Ma, gde mesec dana? To je umetnost. Je li bilo potrebe nekada najavljivati roditeljima, partneru, bliskom prijatelju šta će se desiti u nekom spotu ili šta je neka... Je li bilo tu problema neki? Nije bilo problema. Ja se sećam kad smo snimali spot na moru u Grčkoj za Glupo muško moje, gde smo zaboravili kofer sa komplet šminkom i komplet stajlingom. I ovde... Sećaš se? Da. I zato je to crno-beli spot, tako? Nije bilo... Ne, nije zato. Mi smo svakako imali u planu da bude crno-beli spot. Morali smo zbog vremenske prognoze da uradimo baš taj dan. Nismo imali vremena da odemo, da pokupujemo šta nam treba. Jer moralo taj dan da se snima, jer sutradan su bili nepogode, kiše i ostale stvari. Da. I onda smo mi rekli nikakav problem, uzet ćemo čaršaf iz hotelske sobe i teraj. Ćao. I teraj, samo to, ali tako? Da. I bilo je golo u čaršafu i bilo je divno. Da, a glavna šminka nam je bio moj jedini crni kreon koji sam slučajno našla zaturen u torbi i sjaj za ust. Sećaš se toga? Tako je. I onda je Dejan malo, ono kao razmrljao kokica, smoki smo napravili. Ti si lepo žena, ne treba. Lepa si žena, ne treba ti ništa i teraj. To bi rekao Marko. Idemo na rubriku 3x3. Ja ti nisam odgovorila na ovo pitanje. Mi smo imali jedan slučaj, a to je stvarno slučaj. Duhovito, inače ne bi tupila. Sviće dan se zove pesma Pevaju petlovi. Radili smo na moru i postoji scena gde on je uvek angažovao zaista najzgodnije manekene. Nemanja je bio te godine, čak lice godine. I gde smo mi u tom nekom bulićaku, kasnije i dublje. I tako delovalo mu je da to tako malo radimo anemično. Imao je megafon i ovako viknuo stop, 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 kao penzioneri. To je bio ključni moment. Da se ti pokažeš. Mi penzioneri. Jer ti to nama. Kasnije je istorija i onda... Ali tu si obučena, čekaj, tu si ti obučena. Saša Vidić, one haljine providne. Ne, to oblačenje u tom spotu je vrlo relativno. Uneli smo se u ulogu i onda tadašnji moj dečko dolazi u montažu šokiran i kaže, ne, ovo je ne kao zbog mene, nego nije dobro zbog naroda. I dobri, kao, ako može nešto da se izbaci, ja kažem, kako da ne, dolazim sutra kod Dekija, pošto smo na moru snimali, u Budvi, i kaže, pa ženo, ti izbacuješ samo prirodu. Aha, ona pokrivanja ove... A inače, moram da izdam, kad je krenula, rastaje se od dečka i kaže, o ljubavi, ne znam kako ću izdržati spot. Toliko sam bolesna, toliko mi nije dobro. Vraća se vesela. A to kad si krenula na snimanje si govorila si... Pre snimanja. Da. Vraća Dragolanka. Dragolanka. Pa more to... More, jod. So. Da. Jod. Idemo na rubriku 3x3. To znači da jedna javna ličnost odgovara na leksikonska, simpatična pitanja, na svako pitanje 3 odgovora. U današnjoj rubrici je vaš kolega i ponajviše tvoj, a i ti si imao sa njim jako plodonosnu saradnju i ostavio jako veliki pečat, i to se i dan danas pamti, Ivan Gavrilović je u rubrici 3x3. Ajmo. Tri najveće zvezde 90-ih. Pa, Ivan Gavrilović, neskromno. Onda, mislim, Željko Šašić i Ceca, koja je tada baš, ajde da kažemo Ceca na prvo mesto. Pošto je ona imala tada onaj album Kukavice i, mislim, mi smo bili gosti, znači 3, da kažem, ajde, Ceca, znači, Željko Šašić i Gavrilović Ivan. 3 najveće greške koje ste napravili u životu? Pa, najveće greške su mi ti ulasci u neki reality, taj međuprosek koji je bio sa tim realitijima popunjen, pa to onda se izazivaju, to je jedna.
Tako je dobro pitanje, više nisam razmišljao dugo o tome. Druga greška. Ajde, što sam napustio fudbal. I treća greška... Pa što nisam više, kad sam bio klinac, znao koliko znači ćalik Javan u tom momentu, pa ponekad si bio bezobrazan prema njima i tako dalje, a tek sad kad nisu sa nama, onda znaš u stvari koliko znači roditelji. I za kraj, 3 najveća blama u životu. Bilo je blamova mnogo. Jedan od blamova je napravio Jay, recimo, imali smo koncert u Užicu i ja sam imao jedan sat, Rolex, koji sam mnogo volao i kupio ga, ja se hvalio, Bog zna kako je ono, i on mi, kako prođe pored mene, uhvati, skina, ja tamo završio koncert gde su samo ljudi, ja kao sam srećan, happy, 200 na sat. On kao, kako je bilo, matori, baca mi kosku ovako i kako je bacio kosku, on mi je ukrao sat. Marno, što bi rekli, mangupi. I ja odlazim u slačionicu, a on izašao na binu i rekao, jel volite, kaže, Ivana Gavrilovića? Oni svi, da, pa vaš Ivan Gavrilović, kaže, mnogo glup čovjek, kaže, viš, kaže, sad sam ukrao sat. I onda sam tražio 2 dana me lerao oko, to je jedan blam, svi su znali tu okolo. Jer smo bili zajedno u turneji Dr. Igi, Funky G, DJ i tako dalje. I kad sam ga našao, ja rekao, je moguće, znaš. A treći, ne, to je prvi blam. Drugi blam isto, pa mislim, pričam iz javnog života, što da ti pričam? Pa drugi blam isto kao Jay, ja došao obučen stav i vidim, pukla mi cipela, znaš. A on vodio neku emisiju Muzička planeta se zvala, znaš. Pošto smo se mi stalno družili, pa zato pričam sa Jayem. I ja mu kažem, brate, nemoj da mi snimaju, znaš, malo mi je napukla cipela, znaš, ginja mi je napukla i to, znaš, kao, glupo, znaš. I ono, playback i ceo playback sam krupno gilje i to. 15 dana me nije bilo mi blam da izađem. I treći blam, pa ne znam šta je treći blam, ono, možda neka riba me nešto izgledala preko telefona, vamo tamo, ono, izgledala je kao super i ovde mi pojavi se ono riba od 150 kila i ja uvatim ono polukružno 200 na sat pod ručinom i to. I bežanija, ono, FK bežanija, kapiraš. Velika zvezda 90-ih, ali tako? Je li okej za nekoga reći da jesam sad ja bezobrazan ili je okej da kažem velika zvezda 90-ih? Zvezde su na nebu, mi smo na zemlji. Dobro, muzička zvezda 90-ih. Danas nije to što je nekada bio, ali tako? Pričamo o Gavriloviću, da. Pa ne znam, ja tada nisam živela u Srbiji. Ja se sećam kad sam upoznala Dejana i kad sam otišla kod njih na gajbu, meni je Dejan puštao spotove koje je radio do tada, a ja sam bila uzmano, ko je ovo? Ko to je Ana Bekot? Aha. A ko je ovo? Ceca. Aha. A ko je ovo? Baš nikoga nisi znao. I ko da si u Bangladešu bila na Bukvalno, pa nisam, nije da sam bila u Bangladešu, nego... Dozvoli devojci da ne poznaje umetnice. A dobro, mogu li ja da učestvujem? Ljubavi, nisam bila u Bangladešu, nego sam potpuno u drugačijoj saksiji rasla. Tako je. Da li me razumiješ? Nisam slušala tu vrstu muzike, što se kaže. Nije da nisam slušala, nego jednostavno nisam bila, nisam uopšte znala za te ljude, nisam... Ivan Gavrilović kaže da mu je jedna od životnih grešaka... A Isketa znam iz neke sasvim 16. priče, mislim, nije... Sa Nikad ga fakulteta. nisam doživljavala. Ne, ja malo da unesem vedrine. Nisam ga nikad doživljavala... Smo stvarno kao strašni sud ovde. Ne, super ste Nisam ga vi. nikad doživljavala kao zvezdu. Aha. I sasvim 16. priče ga znam. On kaže u jednom trenutku da mu je jedna od grešaka većih koju je napravio u svom životu, taj reality. Vas isto povezuje, vas troje, je li tako? Sam elokven. Reality. Da. I kako gledate sada sa ove distance na vaša učešća u reality show programima? Ja sam imala tu sreću da je taj reality u kom sam ja bila sa mojim mužem, da je gledanost bila 0,00001. Znači, apsolutno niko nije gledao osim naših porodica. I tu smo bili samo 3 nedelje. A ovaj drugi reality sam bila 5 dana. Da. I to je ono...
interesantno iskustvo, ne bi iz ove perspektive ga ne bi ponovila nikada. Pogotovo ne sada, jer je ovo sada što se dešava na televiziji i ti reality su isto kao da si stavio 3 kamere na odeljenje F u duševnu bolnicu i samo čekaš da neko nekog rokne. Ozbiljno. Tako da mi to nije pitko uopšte. Ti? Pa ovako, da, to je sociološki eksperiment definitivno bio. Jedan izazov da vidimo kako ću se, da kažem, snaći u celoj toj priči. Nemam ništa protiv realitija i, na primjer, volao bih da se prijavim za Survivor, pošto mislim da svojom građom i svojom sposobnošću mogu da pobedim u Survivoru, jer mislim da to da jedem bube i da Pogotovo sa kondicijom. Sa kondicijom, pa da. Ja mislim da bi me izneli tamo posle prvog dana. Sve troje zaboravili smo zapravo da ste bili u realitiju. Nije to obeležilo vaše karijere? Ovo što se tiče šalila, postoji jedan gif iz realitija u kojem sam ja bila, što sam elokventna. On postoji na Viberu i vrlo često ga podelimo jedna sa drugom, a i šire. Ja sam 4 meseca provela tamo, izašla te zadnje noći, osvojila to neko 4. mesto, možeš misliti, namešta se do 3., 4. niko ne kao i na festivalima. Čast izuzecima. Eto, šala nije da uglavnom, ja sam ušla u reality da rešim neki svoj problem i kao što znamo nisam ga rešila, ali nema veze, ušla sam. To je važno. Imam i to u CV-u. Ali sve u svemu, vidi, taj reality, pogotovo što ja volim i prirodu i životinje, mada ne ove ljudske životinje, nego ove prave, to je kao Oxford u odnosu na ovo što se dešava sada. Mislim, mnogo dijagnoze, a ne znam kako prolaze te testove. Ja moram jednu anegdotu da ispričam, ja to zaboraviti neću dok sam živa. Moment, pričam u duhovitom smislu, ne da bilo koga vređam, kada Viktorija pita Maju Nikolić, pobogu ženo, pa kako si ti prošla ovaj psihotest? Ona kaže, sve sam lagala. Znači, ja se stvarno pitam da li svi lažu. Na psihotestovima. Pričamo o današnjem vremenu. Zaista, ne kažem da i u ovom mom realitiju nije bilo tih sa dijagnozama, ali su verovatno sve lagali. Tako da, ali duhovito je, mislim. Mnogo, da. Oxford za ovo što... Zaista. Da rezimiramo, naši reality su Oxford za ove današnje. Estradna akademija nauka i umetnosti. Yes. Možemo to tako da nazovemo. Možemo. Idemo na rubriku Slica mesta. Naši novinari su išli na promociju filma Pokidan. Filmski film, ovo je film po motivima života i tu ima stvari koje su i stvarne, isfrizirane, kao i scenariju za svaki film. Pa ćemo imati priliku da vidimo kako plačete u filmu. Ja? Aca Lukas, kako to izgleda? Nema Aca Lukas u filmu, Peđa Kovač u filmu. Ali po motivima vašeg života? Pa plače, ima jedna scena da plače, možda i dve. Šta ste rekli Mladenu kada ste prvi put odgledali film? Da je maestralan glumac. To se znao i pre toga, ali ovo je sad zaista, ovo mu je, pa mogu da kažeš do sada, mislim, njegovo životno delo do sada. Šta reče na kraju komšija? Tvoj komšija reče da je to film po motivima njegovog života, da su nešto malo, da je moralo da bude kao film, da nije sve ono, znaš, uzimano. Nisam gledala sam samo trailer. I pohvalila si glumca. Divan, izuzetno darovit glumac, zastrašujuće dobar glumac. Obe glumite. Ovo je baš dobar okidač, ali ti i u televizijskim serijama, sitcomima, da, a mlada perspektivna glumica na daskama koje život znači. A zajedno ste u tom projektu. To Zorani nije prvi put, ispravit ću te, to je već 3. ili 4. predstava u kojoj igra. Malo sam se našalio. Muzikl je u pitanju Zorana, Pokloni se i počni, inače je to naš primarni doktor za PR. Da, inače, pošto naravno znate svi, pa čak i ovi kamermani, Tića je imala priliku sem te serije
koju snima u Makedoniji, da bude na daskama koje život znače zaista sa glumačkim legendama. Znaš o kojoj predstavi pričam? Predstavi se. Da, o maratonkama u stvari. Da, ima tu divnu anegdota. Ja sam, eto, ukratko imala i taj musical BG Blues, sa Oldcat orkestrom i Banetom Vidakovićem komediju Ko vam dade predstavu i sada uživam radeći musical Vesele devojke, gde smo zajedno sa Ivanom Peters, Jelenom Đukić, Zmajom Brukner i Svetlana Sretenović. Bila sam gostić, naravno da je nepravilno reći, kada je u pitanju film Sve je to za ljude, pa kad je Sve za ljude, pevala sam Za ljubav stvorena, reč je o jednoj komediji, tako da imam to iskustvo i sa velikim platnom, to malo, kratko. Ja sebe ne doživljavam kao glumicu, nego kao pevačicu koja se snalazi i u toj ulozi. Je li ti smatraš da si samo pevačica koja se dobro snalazi? Ne, ja sam izvođač. Izvođač? Da, ja sam zabavljač. Dobro, dobro. Ja sam umetnik. Kratko, kako bi se zvao film o vama? Kratko. Slučajni partner. Ne, tvoj film, kako bi se zvao? Ako bi se snimao film o tebi, kako bi se zvao? Je li imaš neku ideju? Nikad nisam razmišljala na tu temu. Vidiš, dao si mi sada ideju da... Ja znam The One. The One. Idemo! Zorana? Pa ne, moralo bi nešto malo da bude onako otkačeno. Neko ludilo mora da se spominje u naslovu. A mogu da nešto da kažem? Pošto su i ja sam glumio, nemoj sada da mene zapostavljaš. Ja sam glumio u Ljubavnim zalogajima, stručnjaka za zdravu hranu, sprdali smo doktora Feelgooda, ja sam birao doktor Mercury i Nataša Aksentijević, moja divna drugarica, me jurila sa nožem. A inače, glumim u drugoj sezoni Popadije. Da, videla sam. Samo da se pohvalim. To je najbolja serija ikada. To je tako dobro. I glumiš samog sebe, ali tako? Ti si tu to što jesi. Glumim samog sebe. Ja sam žiri, gde su se narikače prijavile u talent show. Ja sam žiri koji ocenjuje, da, i... Joj, ja sam imao ovo da pričam. Pa ne znam da li si pod ugovorom ili nisi, ne smeš, dobro? Ne smeš da pričam, molim vas, nemojte ovo da pričam. Dobro. Setila sam se kako će se zvati film o meni. The Artist. Sjajno. I slušamo drugu numeru koju nam je spremio naš Zole. Ne laži me da voliš ga do neba. Ne laži me da luda si za njih. Prošlo je vreme, a ja i posle svega još uvek mogu srce da ti osetim. Ma može on za ruku da te drži i može da ti ceo svemir da, ali da voliš nekog iskreno do srži, to posle mene nisi mogla nikada. Srećna u novoj ljubavi, zašto se praviš, reci mi, koga to varaš, mene, sebe ili njega? Čemu ti lažni osmesi, da misle svi da srećna si, kad nesrećna si, koliko si lepa. Srećna u novoj ljubavi, zašto se praviš, reci mi, koga to varaš, mene, sebe ili njega? Čemu ti lažni osmesi, da misle svi da srećna si, kad nesrećna si, koliko si lepa. Tačno kod Roma. Kako gledate na današnju scenu? Imam nove čizme. Dobro, nove čizme, ali kako gledate na današnju Pa scenu? nije, nego nisi mi rekao... Jesi tako htela da opišeš scenu današnju? Da se ljudi hvale? Da se ljudi hvale samo onim što imaju? Da si živi zdrav. Odnosno što nemaju. Što nemaju. Znači, trenutna situacija, ne samo kod nas u zemlji, nego uopšte na globalnom nivou, je... Slobodno digni čizmu još malo da bolje to snimimo, da vidimo lepu čizmu. Ne, posle ćemo da snimimo čizmu. Baš su seretem, ak moj lepi dobri Janoš. Zvezdice, mesec pun. Kupljene su u Budimpešti. A vidim ja. Pazica. Da.
Pa nije, nego mi nisi rekao da je ovo, da se neće dobro, vidjeti nisam čizme, znao da a treba da ti jedino mi kažem. se čizme slažu sa Karminom. Da. Na globalnom nivou je simpatetična situacija u muzici. Znači, ne samo kod nas u zemlji, u celom regionu i uopšte svetska muzička scena je autotunjava. Potpuna katastrofa, vrednuju se pogrešne stvari, sve ovo što se radi nema, ali stvarno nema nikakvog smisla. Izmišljen je da bi se opravdao poplava horora koji je zasuo ceo show biznis. Izmišljen je new normal, kao da sad sve je new normal. Sam Smith, božanstveni pevač, je unakazio sve svojom pojavom, stavom, da može da bude dovoljno bahat i da se debe uvlači u korsete i stavlja đavolske rogove. Znači, i da sve to može tako, i da debele manekinke rade revije, i da sve, znači sve je palo u vodu do sada što se vrednovalo, što se cenilo i poštovalo. Nastalo je neko novo vreme, nisam ljubomoran na mlade, želim im sve najbolje, ali to što oni nama serviraju je nama crap i nešto što... Bullshit. Nešto što se u naše vreme cenzurisalo, zabranjivalo i nije se dozvoljavalo takvim likovima da se ekranizuju, što bi rekla moj omiljeni filozof Andy. Jednostavno, neke osobe nisu za ekranizovanje. I potpuno u pravu. Zorana? Pa evo, ja ću da citiram Čolu, zato što on retko daje izjave, složit ćete se. Da. Uglavnom je uzdržan, kulira i fura svoje. Jeste. I stalno to pominjemo. Stalno to citiramo, ti i ja. Da. Ja mislim da je sve u jednoj rečenici. Na aerodromu su ga zatekli i pitali ga upravo ovo tvoje pitanje. I on je rekao, pa lepo, sve to je jako lepo, samo koliko je tu muzike. Gde je tu muzika? Gde je tu muzika? Pored muzike, u današnje vreme mnogo obraćamo pažnju na estetiku. Malo smo se toga dotakli. Pa i tekstovi koji su... Idemo kratko na rubriku koja se zove folk tranzicija. Šta je? Folk tranzicija. Folk tranzicija. Da. Dobro. Gospođice Pavić, kako vi komentarišete sve te momente, te neke promene od trenutka od kad se neko pojavi na sceni, pa onda kako se tako razvija i to sve? Vas troje prilično ste zadržali svoje momente po kojima vas znamo s početka karijere. Hoćeš ti tiče? Pa tebi se vratio ljubavi. Mislim, ja dosadna ću biti sa tim odgovorom, ali to je jednostavno tako. Ja, Zourana kroz vekove, ja sam uvek svoje. Zaista. I s druge strane, ako pričamo o trendovima, logično je kada neko dođe do određenog novca da menja. I zašto da ne, da promeni sve ono što mu se ne dopada, jel? Da li je u pitanju telo, lice, kada su u pitanju stajlinzi, verovatno adekvatne ljude angažuju i to u tom smislu. Međutim, opet se vraćamo na muziku. Upravo što su i tvoja dva sagovornika rekla malo pre, ti tekstovi koji su banalni, vulgarni, zato što
Izvinjavam se. Kad neko kašlje, to je živa istina, tako mi je baka govorila. Tako da, znaš koji deo mene sad, evo nije uopšte odgovor na tvoje pitanje, ali ja kao Blizanac pričam što ja hoću. Gde dok reći? Znate koji deo me nervira? Iskoristit ću gledanost tvoje emisije. Muzika nije sportska disciplina. Da li je neko skočio ovoliko u dalj, u vis i ono kamen s ramena ili šta već bacaju s ramena, nije ni bitno. Toliko nas neke tvoje kolege siluju. Za silovanje se ide u zatvor. Tako je. I pritom mislim da nije, iskreno rečeno, ni adekvatna kazna za to silovanje. Sa standardnim pitanjem šta mislite o ovom albu? Aman, ljudi, slušam nešto drugo. I poštujem, svako ima svoj put i neka putuje iguman, jer tako i neki je najuspešniji na svetu, ali siluju se ovde šta mislite o ovome. A zašto se to pitanje postavlja? Zato što ćeš ti sad recimo reći ne slušam tu vrstu muzike. Onda to već sutra u najavi. Rat na pomolu, reago, imperijalno uzvraća udar. I zbog klikova će neko jednom da umre. Gospodine Milićeviću, da li vam je danas lakše? Kada može da se seče, zategne, utegne, ali imaš manje posla nego pre 30 godina? Pa, vidi, imam mnogo više alata za moga zanata, ali ja imam sad i mnogo više posla, zato što se njima jako sviđa kako ja sve te zatezalice, pritezalice i pomoćna sredstva upotrebljavam. Znači, moraš da imaš naravno taj temelj na koji ćeš ti da sazidaš divnu kuću, pa da ukrasiš, pa da staviš, ne znam, dobru antenu, ali nije mi ništa lakše, nije mi, podjednako je teško i podjednako imam isto odgovornosti i posla kao i nekada, zato što radim epik stvari koje će ostati za narednih 20 i 30 godina i ne mogu da dozvolim da sada u poplavi ovih iskrivljenih face-app ljudi, istih, kloniranih, i moji klijenti izgledaju tako. Kad smo kod ove istorije i ovo što kažeš epik, došli smo skoro do kraja emisije, ali pre toga imamo jednu rubriku koju ja volim koju zovem Iz Zmajeve rupe. Sada, iz te Zmajeve rupe ja sam izvukao neke momente za koje mislim da će biti jako interesantno da ih zajedno prokomentarišemo i gledamo rubriku Iz Zmajeve rupe. Nisam baš nasumice birao spotove, ali sam teo da kažem tebi na prvo... Mislim da treba da ga pozdravimo jednim nenajavljenim aplauzom. Jednim nenajavljenim aplauzom. Ali verovali ili ne, spotova je bilo i pre tebe. Ako me razumeš šta hoću da kažem. I to je tako nekada izgledalo. Ima li tu nekih isto... Ovo su epic spotovi. Jel jesu? Da, tačno si odabrao tih nekoliko komada koji će ostati za sva vremena i što se kaže, to je to. To je vrhunac te videoprodukcije tih godina. Za to vreme, je li tako? I ona Sneki, onako što se oblači na televizija Novi Sad. Kasnije imamo taj show Zorice Brunslik sa naivnim slikarstvom, jedna pokrivalica gde ide, ona peva Avlije, Avlije. To smo se složili. To šetanje po njivama i to je kao okej, po parkovima, ali to šta? Nisu znali za drugačije ili... Dobro, Avlije, prate Fabu. Ne, to je posle Nada Topčagić jutro je, a ona u pod... Pa sve to kako treba, to je sve tako trebalo. U tom momentu je tako trebalo i to je jednostavno bio trend i one su veoma i ovde i stylingovane i obučene fantastično, tako da tu nema... A ovo poslednje Brenino je iz filma, hajde da se volimo. Jeste, dobro, ali to je kasnije, to svi znamo kao neki spot za tu robinju, je li tako? I to ona izgleda fenomenalno. Znači, u tim uslovima, u tom periodu nije moglo bolje? Pa ovo je nešto što je obeležilo istoriju naše videografije, ono kao i muzike, tako da je to je taj vrh. Čak i ovo svatovi, to dan danas kad ide svi, ono se razgrči, što se kaže. Apsolutno, kad znači, ostavilo je peča. To čuveni moment sa bundom. Je li to ona slučajno uradila ili je neko rekao da uradi? Ja mislim da je to Vesna samo od sebe. Ponela je atmosfere. Ne bi ponovo Vesnu snimao, možda tako u nekom remake-u?
Pa mislim, zašto da ne, ali glupo je da radiš remake na ovo. Ovo je toliko epik da to tako treba da ostane tamo negde zabeleženo u univerzumu i da se ne dira kao Kentaždis, tako da za neki drugi remake ili... Meni se sviđa što su se sada setile neke dive našeg show biznisa, pa snimaju za pesme za koje nikada nisu radile spotove, snimaju spotove, to je meni baš... To ti se dopada, da, pa ti si to sad zapravo i počeo da radiš sa Suzanom Jovanović. Da. To je lepo, interesantno da, na primjer, za nešto za što ne postoji spot. Evo, baš upravo ovih dana razgovaram sa Tinom Ivanović, ona nema za bundu od Nerca spot. Zašto da ne, još uvijek izgleda kao devojčica, izgleda super. Zašto da ne snimimo spot za tu pesmu koja je definitivno... Hvala Bogu, Zorana ima spotove za sve pesme, pa i kada bi htela da ponovo snima, to ju se ne bi isplatilo. Pa za neki spot ima i, za neku pesmu ima i 2 spota. Ima i 2 spota, da, Sanjam te još, imali ste, da. I po tome si isto bio poznat. A koju bi ti možda mogla da radiš ponovo sa Milićevićem, a? Spot? Da. Za negativ. Za negativ i mogla bi da radi sa Milićevićem Rođen da budeš moj. To ti nije Milićević radio, a možda bi Milićević to dobro. A ja volim onu hej, glupo muško moje. Pa ima spot. Zato smo uradili spot. Pa znam, ali drugi. Drugi spot. Ne spavam, nego pričamo o remake-u, znači drugi spot. Drugi spot za istu pesmu. Ona voli to po dva spota. Po 2 spota za istu pesmu. Jer ti znaš da smo radili, recimo, maznuli smo od Cher spot. Bukvalno je maznut. I na kraju spota piše maznuto od Cher. Baj! Plagijator Milićević. I pitaju nas gde ste snimali, lepo piše, maznuto. I ja kažem, pa u Španiji. Pa ne znam, znači... Oni objave novi spot Zorana je sniman u Španiji. Pazi, na spotu napisano Baj plagijator Milićević, maznuto od Cher. Mi smo uzeli sve delove... To ste radili u onom trenutku, sećam se kad su te baš pljuvali da si plagijator i da ništa nisi dao. Tad smo frfnuli. Tad ste frfnuli. I napišeš i kao gde ste? Pa u Španiji. Ja u jednom spotu koji je radio Dejan čak se pojavljao i Justin Bieber. Opet Beograd. Da, tako. Nije Justin, nego Justin Bieber. A znaš kad smo radili sa Kežmanom, naš umetnik se dosetio, s obzirom da u Titovom Užicu postoji ta scenografija za pozorišnu predstavu, gde je ceo brod, ono u fulu. I onda smo radili tamo, a onda smo sačekali, znači pauze da se završi predstava, pa da opet vrate scenografiju, neka magla bija, pa smo spavali po pozorištu, znači nezaboravno, ali smo imali brod. Dobre. Imali ste brod i sad već polako, ne bih da kažem nešto duhovito, vi biste me razumeli, ali će posle gledaoci da me kritikuju. Ma frfni. Ne, neću da... Na tom brodu naš 4 ko brod ludaka, priči nikad kraja, što bi se reklo. Zakazat ćemo još jedno grupno estradanje. Da nastavimo, ovdje ćemo da stavimo neku kao 2 tačke ili tačku zarez, pa da nastavimo da pričamo o svim tim anegdotama. Lepi ste mi ovako zajedno. I lepo delujete i lepa je energija ovde bila. Meni je bar jako prijalo. I zahvalit ću vam se što ste bili moji gosti. I vidimo se. Kad mogu ponovo da vas zovem? Za neki godinu dana? Hoćemo drugi deo. Što da čekaš toliko ko živ, ko mrtav, čoveče? Dobro, onda za 6 meseci. Ja mogu tigra da ponesem, toliko volim mačku. Treba meni tigar ovde za tu scenografiju. Vama se zahvaljujem, a gledaocima mojim puštam jedan spot koji mi se ovih dana mnogo dopao, jednog mladog pevača, Mirze Selimovića, i onda nastavljamo sa onom čuvenom rubrikom Moda od Labuda. I ispratili smo naše slučajne partnere, a meni su se u studiju za moju, pa sad već mogu slobodno da kažem, i omiljenu rubriku ove emisije koja se zove Moda od Labuda pridružile 2 dame. I baš mi se dopada kako sam ih nekako spojio i izabrao, jer jednu jako dugo nismo videli na malim ekranima, a nekada je toliko volela da bude u medijima. I eto, nekako sam se setio tog nekog vremena i onda sam je pozvao i kada sam je pozvao, ona je rekla hoću. Zorica Šujica, slikarka, je li tako bilo? Porasla sam. Da, i sa druge strane, prelepa mlada
koleginica koja se ne skida sa TV ekrana u poslednje vreme. Tako i treba. I treba tako, da, sve u svoje vreme, Zorice, je li tako? Da. Ana Radulović. Zdravo, dobar dan ovoj kući i tebi. I ti si ovde kao kod kuće. Malo, pa volimo te. To znači da mi je lepo ovde, ali da me volim. Da, volimo te, da, prilično te volimo. Da li ste vas dve dame moje spremne da malo popričamo o tome kako u današnje vreme izgledaju javne ličnosti, uglavnom pevačice? Pa pevačice su mnogo zanimljivije od pevača. Se slažete, Zorice? Slažem se i ja. Slažem se, ali zavisi koja vrsta pevačica, Pa samo popularne. koje vrsti muzike pripadaju. Samo popularne pevačice, popularnoj muzici. Da li ja to slušam? Sigurno, pa možda ne slušate, ali znate. Šalim se, ne slušam, međutim, kada izađem na ulicu iz kola, to je strašno, šta čujem. Dobro, to nam je što nam je. Krećemo. Promocija albuma Remek Delo, mlada pevačica Sanja Vučić. I kako sad ovo vama izgleda? Sanja Vučić izgleda prelepo anatomski. Lepo je stilizovana, skupoceno deluje. Ništa je ne zamera, mada je dosta razgolićena, ali ima šta da pokaže. Sme da bude razgolićena s obzirom na svoje godine, na anatomiju, kako ste anatomiju, da, na prelepu kožu koja je negovana, to je evidentno. I tetovirana? Tetovirana, na to već je individualno svako po svojoj savesti muči svoje telo tetovažama. Ja bih tako rekla. Lepo ste to rekli. Ana? Ja ću te zamoliti odmah s obzirom kako je Zorica dala komentar. Nemoj moje klipove da puštaš zato što je rekla da je Sanja razgolićena. Dobro. Ovako, meni se jako dopada ovo šampanjac zlatno, nekako, sad pričam u mom ukusu, mnogo volim jer izgleda skupo. Sviđaju mi se ove minđuše jer su jako neobično, pogotovo što na jednoj strani ima nekako više i onda to baš deluje onako zanimljivo. I istakla je struk, izgleda jako zgodno ovde, što verujem i da jeste. Nisam je skoro videla. Ocena od 1 do 5? 7. Od 1 do 5 ne može 7, A ja sam je rekao od 1 do 10. Ne, od 1 do 5. Pa 3. 3. Vi, Zorice? 4. 4. Lepo, evo, došli smo do te sedmice koju je pomenula Ana. Elena Kitić, ćerka Mileta Kitića, koja nije često u medijima i koja ne voli da daje intervjue, koja ne voli da se pojavljuje, ovako je izgledala opet na promociji kod Sanje Vučić. I kako se to vama dopada? Malo onako... Drugačije. Malo 2003. 4. 5. Malo manje nud, mislim, malo manje gola, malo manje se nudi, ako je to moguće reći. Međutim, da sam u njenim godinama i da ovako lepo izgledam, ja bi još više nud. Dobro, Ana? Sviđaju mi se jako čizmice, ovo u nekom njenom stilu, neobično, ali to je u stvari ona, 4 neka. 4. Vi, Zorice? Isto. Isto 4. Opa, ovo danas dobro. Idemo dalje. Sandra Afrika, omiljena je inače u našoj modnoj rubrici. U prvoj emisiji je imala je jednu usku bluzu i nakostrešene bradavice i onda smo je tu baš iskritikovali u prvoj, a sad namerno puštamo ovo. Ovo je malo onako kako već? Da vam kažem, to sa bradavicama je na neki način mimikrija, imitacija, imitiranje Madone. Tako mi se čini. Dobro. I mnoge naše pevačice su spremne da naprave tu neku svoju verziju, imitaciju neke popularne svetske zvezde, što mi nije mi okej. Međutim, ovo je u redu kako ona zna da bude razgolićena, ovo je svedeno do... Pratite vi, ja vidim da pratite. Dobro, Ana? To je neminovno. Ja moram da kažem da mi se mnogo dopada kako njoj stoje, sa koji više viđamo nekako, više smo je viđali u haljinama, skoro je i gostovala u Amidži, isto je bilo neko odelo, tako da meni se jako dopada kada je ona ovako nekom... Ali ti sa koji kao da ne mogu da se zakopčaju, šta... Mali broj. Pogledaj kako je lepo ovaj top. Lepo, jeste lepo, ali... Zakopčala, ne bi bilo to, isto 4. Ocena? Isto 4. A Niko 5. Vi, Zorice? 2.
Dvojka? Jo. Pa ona je mnogo lepa, ali mi se ne dopada kako se obukla. Pevačica Katarina Grujić, što bi se reklo, ona pesma kaže od usana do stopala, mi idemo od stopala do usana. Na otvaranju jednog frizerskog salona kod svog prijatelja ovako se pojavila. I ovo je meni... Volim ovo jednostavno. Jako je jednostavno, pritom je Chanel. Pa jeste skupo i Chanel. Pa dobro, mislim, i deluje tako. Zna da bude skupo, a da ne deluje. Da. I torbica je Chanel. Da bude kič. I cipelice su baš onako kako treba. Uz ovakvu kombinaciju i frizura i šminka, sve. Pa od mene 5. Petica za Kaću Grujić. Vi, Zorice? Za mene je ona prelepa kao osoba. Međutim, ovo mi je nekakva konformistički način odevanja, zato što je to već viđeno deja vu, je li tako? Ali i meni se dopada. S obzirom na mesto na kom se našla, ona meni baš kako treba. Svedena je ocena 4. Ocena 4, dobro. I ostala nam je Vanesa Šokčić, folk zvezda. Lepa žena. I dalje lepo izgleda. Prelepo. I dalje lepo izgleda. Ali ove pantalone su nešto ko neki džak. Ovo kao da kreće neki džak od ozdole, pa se odjednom rađa Izrasta Vanesa. iz džaka izlazi... Iz spoda kao da ide, jeli? Meni se to sviđa. Dopada ti se. Pogotovo ovaj sako. Pogledaj koliko je sve crno i samo ovaj sako. Ništa više ti ne treba. Znate o čemu se tu radi? Mora da su platforme više, visočije nego ove moje. I onda je ona to pokrila onako... Idemo ocena? Baš pametno. Pa hajde 4. 4. A nisam rekla da mi se ne dopada što ide na Solarium, jer... Pa dobro, moderno je sada malo da se bude i preplanuo. Nije zdravo. Dobro. Da ne kažem nešto gore. A ocena? 3. 3. Dobro, kada se sve sabere i sastavi, pa vama je Katarina Grujić pobedila ove nedelje po stilu i po dobrom ukusu, a ja ne mogu da vas pustim da izađete iz studija, pošto smo stigli na sam kraj emisije, ali hoću da moji kamermani snime vas, Zorice, da mogu da vas komentarišu moji drugi gosti u sledećoj emisiji. Je to okej? To ja mislim da je skroz u redu. Ja ću vas zamoliti da stanete ovde. Postoji jedno veliko ali. Stanite samo tu, molim vas. Zašto se ja ovako odenula? Kako? Zašto sam se odenula? Zašto ovakvu odeću imam? Zašto sam se tako obukla? Zašto? Zato što ismevam sve ono što je kič. Međutim, ovi klovnovi ovde perforiranih usta, očiju, nosa i pozadi, to je moje delo, remek delo, mojih ruku delo. Dakle, svaka modna revija koju sam ja napravila sam ih samo 2, koje su upamćene, Agresivni pacovi, Sunce prska crno, 2005. i 2006. godine. Dakle, svi novinari su zapamtili te 2 revije iz razloga što su posebne. Dobro. Znači, ovi neki drugi krojači, oni prave u fabrikama kroje. A vi sve ručno. A ja sve sama, zato što sam slikar, zato što umem i da štrikam i da slikam. Vidjet ćemo što će da kažu sledeće nedelje oni koji vas budu komentarisali, a molim samo Janu, hoću isto da Ja sam pravo iz grada. Neka pravo iz zgrada. Iz zgrada ili grada. Zato da nisam planirala da me snimiš, ali malo i mene da vide drugačije. Pa neka te vide, stalno si, ti si stalno u nekim haljinama i vamo tamo. Dobro, odlično. Odlično. Moje dame, ja vam se zahvaljujem što ste bile moje gošće. Hvala tebi na pozivu. I mojim gledaocima zakazujem sledeće druženje tačno za 7 dana ovde na isto mesto, isto vreme. Živeo nam Mili Čović. Uzdravlje. Čolić. Kao Zdravko. Ima jedan slikar Čolić, Slobodan. Znači, tu smo negde svi... Umetnici. Doviđenja, dragi gledaoci.